Najbitnije je da su sve tačke dnevnog reda usvojene bez većih problema, kao što ste čuli, a bilo je važnih tačaka dnevnog reda. Pored rebalansa budžeta za 2020. godinu, bilo je tu izveštaja o izvršenju budžeta u prvih 9 meseci ove godine, odluka o tome da se radi plan razvoja grada za 2021-2027. godinu i izvršeno je imenovanje i razrešenje mnogih članova upravnih i nadzornih odbora, kako javnih preduzeća, tako i ustanova kulture i školskih odbora. Uvažili smo neke primedbe opozicije da njihove članove upravnih i nadzornih odbora takođe uvrstimo, odnosno njihove članove imenujemo, da bi poboljšali transparentnost rada naših ustanova, mada je dovoljno transparentno, ajde da još više to učinimo, i formirali smo jednu komisiju koja bi trebala da preispita odluku o određivanju poreskih osnovica za porez na imovinu, a to je veoma važna odluka za budžet za 2021. godinu. Što se tiče rebalansa, nismo navikli na negativne rezultate, da tako kažem, ali situacija je takva kakva jeste, imamo smanjene prihode, ukupno smanjenje prihoda od, kada gledamo samo izvorne prihode, 65 miliona dinara, ali imamo neke dodatne prihode od donacija i transfera od Republike, tako da će se budžet smanjiti za neke 45 miliona dinara, ali to neće ugroziti funkcionisanje nijednog bitnog elementa opštine. Zato što smo na rashodnoj strani takođe imali uštede, na primjer u organu uprave smo uštedili 10,5 miliona dinara, zbog toga što nažalost vrtići, škole i druge ustanove nisu radile, imamo smanjenje nekih rashoda za putovanja, za grejanje škola, za grejanje vrtića, za besplatne užine, takođe imamo smanjenje prihoda od strane zbog toga što neke ustanove nisu radile, pa ako ne radi bazen, ako ne radi pozorište, ako ne radi bioskop, nemamo prihode od tih ustanova, ako ne radi vrtić, nemamo roditeljski dodatak, ali takođe sa druge strane imamo, kažem, i neka smanjenja. Nismo potpisali do skora jedan projekat iz prekogranične saradnje za izradnju terena sa veštačkom travom, tako da smo i tu smanjili rashode za nekih 30 miliona dinara. Umeđu vremenu smo taj projekat potpisali, poslali smo poštom, čujem da su i prekogranični partneri potpisali i to će se realizovati tokom 2021. godine, ali smo ga sad sklonili iz rashodne strane, tako da kada pogledate uštede, jedan bitni element funkcionisanja lokalne samouprave nije ugrožen, dodali smo neki novac koji je potreban komunalcu, prevozu starijih osoba, nadzor za bolnicu, neka socijalna davanja takođe, tako da je i posle rebalansa budžet uravnotežen.